Ona je žena koja je, kao što ste čuli u najavi emisije, napravila totalnu pometnju u hip-hop, R&B, ali i na trap sceni zapravo. Ona je Senida i moja je prva večerašnja gošća u emisiji Konačno petak. Senida, dobroveče, dobrodošla. Hvala ti što si pristala da govoriš za nas. Dobroveče, dobar dan, zdravo Majo. Hvala tebi puno što si me pozvala u emisiju. Žao mi što ne mogu biti tamo. Da smo face to face, ali ajde, bit ćemo od kuće. Sva sam se zacrvenila dok si me najavljivala i dok si pričala o Merlinu i našoj zajedničkoj pesmici Dođi. Onako, i dalje ježim se sva kad čujem to, tako da. Hvala ti. Nismo mogli Merlinu da čestitamo jer nismo vidjeli pjesmu, ali evo tebi možemo da uputimo sve čestitke. Dakle, i na ovom audio, ali i vizualnom izdanju. Izvini, ali njemu recimo može se čestitati i album, iako ga niko nije čuo, može mu se čestitati i album, pošto svi znamo da će to biti... Vratit ćemo se još na priču o pjesmi Dođi, ali pošto si moja prva gošća u ovom prvom ovogodišnjem izdanju emisije Konačno petak, reci mi kako si uopšte provela, dočekala novu godinu? Je li se uopšte slavila ove godine? Pa malo jeste. Malo jeste, ali ovako sad sa nekim prijateljima u stanu gledali smo naravno show program Dina Merlina. Svi smo jedno čekali da krene premijera. Ništa, bila sam u Beogradu, malo sam radila tamo, a eto i novu godinu sam tamo dočekala. Sad sam se vratila u Ljubljanu i sad smo. Šta te je naučila ova stara godina? Šta nas je sve naučila? Možemo li praviti uopšte neke planove za ovu novu godinu? Ja mislim, ono, ja sam više puta ponovila da nikada ne treba ništa ni planirati, mislim, imati neke kratkoročne planove, kako bi rekli mi ovdje. Ne znam, eto, toliko planova sam i ja imala za prošlu godinu, što se tiče i pesama, spotova, stylinga, ne znam šta, i eto, sve mi je još uvijek tu u glavi, hoće je glava da mi pukne već od svih tih nekih ideja, i želim da što prije to snimim i da možemo onda da skupljamo neke nove ideje i da pravimo neke nove planove, ali eto, ja mislim da moramo samo da budemo mirni, smireni i samo hrabro dalje, ne znam. Znaš šta, Senida, kada si bila tu u televiziji Bosne i Hercegovine, kada se snimao taj show program, naravno mi smo znali da se to dešava, ali se sve držalo nekako u tajnosti, logično, i htjeli smo da ispoštujemo apsolutno tu želju Merlinovog menadžmenta. Ipak, pa ja sama sam dobila jedno 20 do 30 poruka kolega iz drugih medija, što fanova, što onih koji po službenoj dužnosti žele da imaju tvoju izjavu. Dakle, ti uživaš zaista ogromnu popularnost ovdje i u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini. I zapravo nije ni čudo. Kada pogledam sve te preglede kojima ti možeš da se dičiš i te brojke, preslušavanja, pregledavanja tvojih spotova itd. Da li si zapravo svjesna koliku armiju imaš iza sebe? Pa nisam. Mislim, mene to svaki put iznenadi. Kad mi neko priđe i kaže joj, ja tebe volim. I ja onda, mislim, ja sam u šoku i dalje, kao hvala ti, a ja kažem ne, hvala tebi, hvala tebi što me voliš, što voliš da me slušaš, mislim to. Naravno, nije, čudno ti je i dan danas mi je čudno, ali je fino. Ali je jako fino kad ljudi priđu nasmejani. Onda, uljepšujem i dan. Da. Ja se sjećam prije ove nesretne pandemije koronavirusa, nekih tvojih nastupa u Sarajevu. Evo recimo, Dino kaže da njemu te brojke, te društvene mreže možda i ne predstavljaju puno, znači mu zapravo koliko ljudi će doći na njegov koncert. U tvom slučaju zaista brojke jesu proporcionalne ljudima koji te prate i koji zaista kupe kartu za tvoj nastup. Imala si nekoliko vrlo uspješnih nastupa u Sarajevu. Da li možemo opet, kažem, u kontekstu uopće planiranja govoriti o nekom skorom viđenju ovdje u Bosni i Hercegovini, u Sarajevu? Pa, sad, ono, zbog situacije
Mislim, imamo baš puno nekih poziva, ponuda za nastupe, ali eto, sve ako bude u skladu s merama, onda može da se desi neki nastup, ja ne znam, ali eto, mislim da se moji nastupi ne mogu da se uporede sa merima. Ali nadam se da ću i ja biti nekada gošća na njegovom nastupu. Eto, toliko koliko ljudi jedva čekaju te nastupe, čekam i ja, ali više zbog njega nego zbog sebe, eto, tako da kažem, da mogu i ja da odem na taj njegov koncert, da mogu i ja da stanem na tu istu binu kao gde i on, odmah pored njega, tako da. I ja jedva čekam. Mm-hmm. Ti si napravila potpunu pametnju na ovo hip-hop, R&B, to već više puta danas govorimo i na toj trap sceni u cijeloj regiji. Meni iz ove perspektive se čini da si ti to tako lako učinila. Naprosto si opčinila svojim glasom, svojom posebnošću, svojim nastupom i tako dalje. Da li sa tebi iz ove perspektive, da li postoji nešto što bi ti ipak promijenila u toku same svoje karijere ili bi bilo baš sve onako kako je bilo? Pa neka ostane tako kako je bilo, kako je sve prolazilo. Bile su tu neke teške, malo teže stvari preko koje smo morali da pređemo, ali eto, da nije bilo toga, ja ne bi bila danas ovdje, tako da ja tu ništa ne bi menjala, ili kako se kaže, ne bi ništa dirala, neka ostane tako kako je. Ja sam zadovoljna gde sam sad, tako da ništa. Evo da se naravno vratimo opet na pjesmu Dođu, koja je bila nekako inicijalni povod, ali kažem, pošto vrlo rijetko daješ intervju, onda se nemoj ljutiti. Pokušala sam da te malo ispitam i ove druge stvari. Znaš, imam ja i ovaj mlađi dio redakcije revijalnog muzičkog programa Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Ne bi nikada mi oprostili da neka pitanja nisam postavila. Između ostalog, ovo prvo zapravo, kada ćeš doći, o tome će biti na vrijeme obavješteni. Pjesma Dođi izazvala je, ja bih rekla, kao neko ko i prati evo, i privatno i profesionalno Merlinov rad, kao i mnogi njegove pjesme, izazvala je dosta polemike. Na samom početku, dakle nakon prvog premijernog prikazivanja, ti si sad u Ljubljani, kao što si rekao, ali si bila u Beogradu. Kakve su reakcije bile tamo? Svi ovi moji prijatelji, naravno, ali oni su isto bili tako nekako deo toga. Oni su jako zadovoljni, jako im se sviđa sve od lokacija do spota, do pesme naravno, do teksta, koji uopšte ne mogu da shvate koliko je... Je li bilo dovoljno upravo to, Dino Merlin? Šta je bilo meni prečudno, a šta je Merlin to tu video, ja ne znam, eto, meni je to jako drago zbog toga. Ljudi kažu da kao nekako imamo tu neku istu energiju, I don't know, šta znam, energija u glasu, kako iznesemo, kako mi nudi ništa ovo, samo da me pozove, kaže dođi i ja eto me. Dobro, vidi, nemamo mi baš uticaj ko Merlin, ali evo mi ti kažemo dođi i prije nego što nam napraviš i prirediš neki fenomenalan nastup u jednom od poznatih sarajevskih ili bosansko-hercegovačkih klubova, smatraj se dobrodošlom i pozvanom ovdje u emisiju Konačno petak, pa makar na ovaj način da i mi uživamo koji radimo, ali i da našim gledaocima, tvojim obožavateljima priuštimo jedan mini koncert, jel može? Može, kako da ne. Super, Senida, hvala ti puno što si izdvojila svoje vrijeme. Vidimo se, pozdrav za tebe u Ljubljani, dođi nam što prije.